Radoš je čovek koji, evo, pričao o kulturnoj baštini, koji poznaje mnogo stvari. Pričali smo o dijalektu kojim je govorio i kojim se govorilo u selo Gori. Ovde se govori malo taj kraj, to je taj naglasak iz krajine, je li tako? U šifri Despot. Pa evo, ja hoću da protrčimo kroz eto par nekih možda prvo modernih izraza. Kad bi ja vama rekao Radoše vezano za šifru Despot, kad bi vam rekao da nešto izguglate, da loadujete, atačujete i šibnete mi na mail, šta to znači? Jel znate to? Kako ne? Znate to sve? Da. A ako kažem u slengu mjuto i hajdu i chat grupu? To nemam pojma. Ne? Ne. Ok, to vi znate, naravno, šta je. To čak i ja znam. Dobro. Da nemam pojma. Ne, to je neki jezik koji ja uopšte ne pojma. Pa to je taj kompjuterački, taj mjuto i hajdu i chat grupu. Dobro. E, par nekih starih izraza. Evo, tražili smo i da date neko objašnjenje. Šta znači džuture? Džuture znači sve odjednom. Divaniti? Razgovarati. Bilmez? To je dripac. Džopke? To ne. Nije mi poznat taj termin. Džopke ne. Ne znam, iz kog, odakle, iz koje sve. Nema pojma, samo bi se to stavili. Znači, evo, ne znam, možda je to... Kaže ovde obuća cipele. Da su neke džopke. Ok, aber? Vest. Zevzek? Šaljivđi. Sve, svaka čast. Znači, Radoše, nema greške, ja samo malo protrčao. I evo par umotvorina. Ako je ovo uspete, jer ova moja ekipa pokušavala da pronađe, da obješte značenje neki. Žmije ko konj na prazno jasle. Ste čuli za to? Ponovi još jednom. Žmije ko konj na prazno jasle. Ste čuli možda to? Pa, tu izreku nisam čuo. Ali pretpostavljam da neko čini nešto što je potpuno bez veze i bez ikakvog razloga i efekta. Apsolutno. Utepuje se ko mače od tavan. Ste čuli za to? To je jako dobro. Neko ko se povredio. Ne, ali kod mačeta ima jedna mala digresija, jedna izvanredna, pošto normalno, ja to stvarno znam i istraživo sam. Obično je kad neko nekome nešto hoće da zapreti. I, na primjer, to je, na primjer, mi smo u selu Gori to plasirali. Ona kaže, nemoj da te skrcam kao oblandu za Svetog Nikolu. Jer, pazite, obično oblande. I kaže, šta se bečiš kao položajnik na električni špored? Jer položajnik mora da im... Ili kaže, nemoj da te udarim da te polomim kao mače muškata. Jer je muškatla krta i tako da. Da, to je otprilike nešto slično tome.